sada, ako govorimo o događajima koje smo pratili u ovoj nedelji, svakako na prvom mestu izvojimo jedan modni događaj. Iako je učestvovao na otvaranju 50. jubilarne nedelje mode, koja inače i dalje traje, nakon spektakularne revije koju je održao krajem maja na Belom dvoru, kreator Bata Spasović drugog dana ove nedelje predstavio svoju novu kolekciju Flying Future, koja je namenjena ženama i muškarcima koji teže ka nečemu novom, drugačijem i specifičnom. Dosta novina kada govorimo o komadima za dame, ali i kada govorimo o poznatim gostima. Da ne bi i dalje sve držali u neizvesnosti, vodimo vas na ovaj događaj upravo sada. Bata Spasojević još jednom je pomerio sve granice i u sali koja je bila okovana snegom i ledom u svom prepoznatljivom stilu predstavio svoju novu kolekciju koju su ovoga puta više zastupljeni ženski modeli, što je apsolutni presedan kada govorimo o dosadašnjem radu poznatog kreatora. Uvijek je tako muška kolekcija, wow, i svi hvale to i muški deo, kao ženska je dobra, ali i muško padanje, što se kaže. Međutim, zato sam zaista hteo da baš dominira taj ženski deo kolekcije i mislim da su upravo ženski deo publike uživao. Odluka i pitanje. Šta obući za modni događaj? Često je pitanje od milion dolara. Naš sagovornik ove večeri odlučio je da svim zvanicama olakša i na pozivnicama napisao kratko i jasno Black Dress Code. Netipično, broj 2. Sada se prvo vratila, ja ona baš se vratila velike vrate kao maske ono, za ovu sezonu, a najviše volim ono, da se izražavam kroz tu neku crnu varijantu, jer se tu najbolje vidi šta je dizajner hteo da kaže. Znači, vidi se ta jasna forma, ta ideja, upravo kroz tu crnu boju. I tu nema, to dominira uvijek. Crno je boja za sva vremena i šalje svima jasnu poruku. Budite svoji, moćni i posebni. Da li su ove reči izgovorile i Batine zvanice, a naše javne ličnosti? Ne pitajte me za dress code, tek sam sad videla da nisam ga videla. Nisam ga videla na pozivnici uopće, znate da ja to uvek ispoštujem. Tako da nema dress code za meni večeras. Ja ne grmim, ja gori. Gori? Generalno, ja sam big. Idem kroz zid i kod mene je ili crno ili belo. Gde si došla? Šta? Da se razumemo, ali nema pištolja. Inspiracija, pa to morate pitati Stanislava. Verovatno on mene tako vidi. Samo ja sam verovatno dovoljno luda da za sve kažem da hoću i da to sve ponesem. Crno je elegantno, nije teško ispuštati, bar ne u mom slučaju. Ja volim crno i volim elegantno. Ja sam gledala, ja sam samo ispigla večerašnju možda eleganciju. Eleganciju u smislu duge haljine, smokinga, ali što se mene tiče, black uvijek prolazi. Ako hoćete da sakrijete kilažu, ako hoćete da dobro izgledate, uvijek je black dobitna kombinacija. Svake nove sezone vlada shopping manija, a sve u nastojanju da iskopiramo trendove nove sezone. Koliko god se trudili da stvorimo kapsulu garderobe, neki komadi definitivno nepovratno ostaju. Neki novi se pojavljaju na listama poželjnih, a neki komadi izgleda da nikada neće izaći iz mode i uvek će se vraćati na velika vrata. Ja nisam uopšte tip koji mora da bude po poslednjem hitu, po poslednjoj modi. Jednostavno postoji nešto što meni lepo ne stoji, što ja smatram da meni lepo ne stoji. I ono čemu se ja dobro ne osjećam, ja to ne nosim. Ja samo slušam Batu. Batu i Batin tim i to je to. Mnogo ima stvari, pogotovo tih odela i svega. Taj dan je trebalo da obučem neku haljinu koju sam namenila baš za svadba je bila, ali nešto, nije mi se nosila haljina, bilo mi je neudobno i kao ajde daj mi neko odelo tvoje koje nisi nosila, nešto. Kaže ona, evo imaš ovo, ali da znaš, staro je 20 godina, ne znam ni da li ćeš moći da uđeš u to jer je ona bila kao štiglić. I ja sam to onda probala i bilo mi dobro i rekao super i uopšte ne izgleda kao da je staro odelo. Mnogo stvari je i dala, nažalost. Sad se sve vraća to u modu i više nemamo toga. I proklinjem svaki put kad mi kaže, ja vidim neku njenu starost i kao što ti je ovo dobro, gde ti je to da obučem, kaže, to sam dala, ne znam kome.
i da polako ovu modnu priču sa lica mesta privedemo kraju. U ovim teškim vremenima Bata je kolekcijom Flying Future poslao jasnu poruku da treba da se okrenemo budućnosti i stvarima koje nas čine srećnim. Inspiracija je kao jedna letenja budućnost, kako bih rekao, jedna plovidba budućnost, a inspiracija je ona konstanta koja mene inspiriše. Ljudi, vreme, gradovi, sve ono što je meni uvek inspiracija, naravno i taj večiti futurizam. Bio je ovo još jedan modni događaj za pamćenje i to sa akcentom na posebnost, individualnost i neprolaznost.